Uključite. Da. Kako ste? Bilo je bolji dana. Biće dobro tu. Ako Bog da. Meni je žao stvarno što se to desilo. Nemoj da ti je žao ništa. Vezano za... Nasire, nećete se ovdje raspravljati, odgovaraš sam pitanje, optuženi, postavi pitanje. Pa nemojte, evo, ja očekujem pustio samo da mi izvadite crveni karton, evo neću. Pustio sam uljudno da se ispitate, nastavite sa pitanjem. Pa ne, ja, vi ne znate, ja sam pošao postavljati pitanje, brate. Opominje vas ponovno, izvolite. Počeo sam postavljati pitanje. Postavite pitanje. Meni je stvarno žao, pitanje glasi ovako. Meni je stvarno žao što se to desilo. Da se pripremalo tvoje ubistvo. Evo, opet kažem da mi je žao. Ali zato je kriv tvoj prijatelj Fahrudin Radmundžić, jer je on nalogodavac tvojeg ubistva. Prigovaram. Optuženi. To nije pitanje, hajmo dalje. To su komentari. Dobro, žao mi je što sam prihvatio od Nasara, od Fahrudina Radmundžića i njegovih prijatelja da tebi radimo glavu. Eto. Znači, tvoj prijatelj Fahrudin Radmundžić... Postavite pitanje, optuženi. Uključite. Da. Kako ste? Bilo je bolji dana. Biće dobro tu. Ako Bog da. Meni je žao stvarno što se to desilo. Nemoj da ti je žao ništa. Vezano za... Nasire, nećete se ovdje raspravljati, odgovaraš sam pitanje, optuženi, postavi pitanje. Pa nemojte, evo, ja očekujem pustio samo da mi izvadite crveni karton, evo neću. Pustio sam uljudno da se ispitate, nastavite sa pitanjem. Pa ne, ja, vi ne znate, ja sam pošao postavljati pitanje, brate. Opominje vas ponovno, izvolite. Počeo sam postavljati pitanje. Postavite pitanje. Meni je stvarno žao, pitanje glasi ovako. Meni je stvarno žao što se to desilo. Da se pripremalo tvoje ubistvo. Evo, opet kažem da mi je žao. Ali zato je kriv tvoj prijatelj Fahrudin Radmundžić, jer je on nalogodavac tvojeg ubistva. Prigovaram. Optuženi. To nije pitanje, hajmo dalje. To su komentari. Dobro, žao mi je što sam prihvatio od Nasara, od Fahrudina Radmundžića i njegovih prijatelja da tebi radimo glavu. Eto. Znači, tvoj prijatelj Fahrudin Radmundžić... Postavite pitanje, optuženi. Uključite. Da. Kako ste? Bilo je bolji dana. Biće dobro tu. Ako Bog da. Meni je žao stvarno što se to desilo. Nemoj da ti je žao ništa. Vezano za... Nasire, nećete se ovdje raspravljati, odgovaraš sam pitanje, optuženi, postavi pitanje. Pa nemojte, evo, ja očekujem pustio samo da mi izvadite crveni karton, evo neću. Pustio sam uljudno da se ispitate, nastavite sa pitanjem. Pa ne, ja, vi ne znate, ja sam pošao postavljati pitanje, brate. Opominje vas ponovno, izvolite. Počeo sam postavljati pitanje. Postavite pitanje. Meni je stvarno žao, pitanje glasi ovako. Meni je stvarno žao što se to desilo. Da se pripremalo tvoje ubistvo. Evo, opet kažem da mi je žao. Ali zato je kriv tvoj prijatelj Fahrudin Radmundžić, jer je on nalogodavac tvojeg ubistva. Prigovaram. Optuženi. To nije pitanje, hajmo dalje. To su komentari. Dobro, žao mi je što sam prihvatio od Nasara, od Fahrudina Radmundžića i njegovih prijatelja da tebi radimo glavu. Eto. Znači, tvoj prijatelj Fahrudin Radmundžić... Postavite pitanje, optuženi. Uključite. Da. Kako ste? Bilo je bolji dana. Biće dobro tu. Ako Bog da. Meni je žao stvarno što se to desilo. Nemoj da ti je žao ništa. Vezano za... Nasire, nećete se ovdje raspravljati, odgovaraš sam pitanje, optuženi, postavi pitanje. Pa nemojte, evo, ja očekujem pustio samo da mi izvadite crveni karton, evo neću. Pustio sam uljudno da se ispitate, nastavite sa pitanjem. Pa ne, ja, vi ne znate, ja sam pošao postavljati pitanje, brate. Opominje vas ponovno, izvolite. Počeo sam postavljati pitanje. Postavite pitanje. Meni je stvarno žao, pitanje glasi ovako. Meni je stvarno žao što se to desilo. Da se pripremalo tvoje ubistvo. Evo, opet kažem da mi je žao. Ali zato je kriv tvoj prijatelj Fahrudin Radmundžić, jer je on nalogodavac tvojeg ubistva. Prigovaram. Optuženi. To nije pitanje, hajmo dalje.
To su komentari. Dobro, žao mi je što sam prihvatio od Nasara, od Fahrudina Radončića i njegovih prijatelja da tebi radimo glavu. Eto. Znači, tvoj prijatelj Fahrudin Radončić... Postavite pitanje, optuženi.